propovedam prijatnu godinu i zatvorivši knjigu vrati je služitelju pa sede i oči svih u sinagogi behu uprte u njega, a poče im govoriti, danas se ispuni ovo pismo ušima vašim i ode nama grešnima i pomili nas, jer si milosti čudili Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu sada i uvek i u sve vekove vekova. Amin. Gospodo, se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Vladaru, Gospode Bože naš, izvore života i besmrća, stvoritelju celokupne tvari, vidljive i nevidljive, ti si vremena i godine stavio pod svoju vlast i premudrim i svedobrim promislom upravljaš nad svim. Blagodarimo ti za dobrote tvoje koje si izlio na nas u minulo vreme života naše. Molimo te, sve milosrdne Gospode, dobrotom tvojom, blagoslovi godinu koja nastaje, sačuva ljubljene sluge svoje, blagodarne i hristoljubive hrišćane, pravoslavne, umnoži dane života njihovog u nenarušivom zdravlju i dadi im uspeh u svim vrlinama. Podari odosku i svima ljudima tvoja dobra i zdravlje i spasenje, u svemu dobar napredak, crkvu tvoju svetu, ovo mesto, sve gradove i zemlje izbavi od svake ljute napasti i daruj mir i spokojstvo da bi svada prinosili blagodarnost tebi bespočetnom Otcu sa jedinoroditvu i Sinom, sve svećim životvornim tvojim duhom, u jednom biću slavljenom Bogu i prosljavljali sveto i presveto ime tvoje. Hristos, istiniti Bog naš, koji se u osmi dan blago izvoleo obrezati telo, molitvama prečiste svoje matere, svetih slavnih i svehvalnih apostola, svetog velikomučenika Prokopija, svetog Jovana Krstitelja, svetog Nikolaja Mirlikijskog, svetih srpskih prosvetitelja i učitelja, svetog Simeona Mirotočivog, svetitelja Save Arsenija Maksima, svetog Vasilija Ostrošog, svetog Petra Cetinskog, svetog Jakova iz Osime Tumanskih, svetog Lazara Kosovskog, svetog Justina Ćelijskog i Nikolaja Žičkog, pravedni Bogoroditelja Joakima i Ane i svih svetih, da nas pomiluje i spase kao blagi čoveko ljubi. Amin. Molitvama svetih otaca naših, Gospode Isuse Hriste, Bože naš, pomiluj nas. Amin. U ime Otca i Sina i Svetoga Duha, časni Otče, draga braći i sestre, narode Božije, neka bude blagosloveno ovo sveto veče, sveto zato što smo se kao pravoslavni hrišćani sabrali u ovom svetom hramu da ispovedimo veru u rođenog Gospoda Isusa Hrista. Pre samo 7 dana smo svi zajedno u svojim crkvama i vi ovde radovali se toj velikoj tajni, tom Božijem obećanju da će ponovo doći u ovaj svet. Bog nije napustio čoveka, nego je preko Marije Bogorodice došao ovaj svet u Vitlejemskoj pećini. I to je najveća tajna, kako vladika Nikolaj kaže, jedino i novo pod suncem jeste rođenje Gospoda Isusa Hrista. Osmi dan po njegovom rođenju ispunilo se sve, Gospod je ispunio sve, obrezao se, sve zakone i proroke je ispunio, ništa nije ukinuo i najavio je krštenje. Krštenje, sjedinjenje sa živim Bogom. Zato je važno to naše krštenje kada priznajemo da smo Božiji, kada ispovedamo veru u Svetu Trojicu. Braćo i sestre, neka bude blagosloveno ovo naše veče, zato što ispovedajući veru u Boga ispovedamo da nam je Bog potreban. Zaista je lepo, evo meni već drugu godinu za redom, biti u ovom hramu. Nema lepšeg kada hram vaskrsava. Znači da je Bog u ovom mestu i itekako prisutan voljom Božijom i voljom svetog Prokopija, podiže se ovaj hram velikim trudom svih i donatora, ktitora, ali svih vas i vašeg parohijskog sveštenika, jer to je trenutak koji podseća na Nemanjički period. Nemanjići su zaista puno gradili i ostavili su nam ovde Rašku zemlju, ostavili su nam kao živo svedočanstvo na to vreme. Mi smo živi svedoci, a živimo ovde, ali mnogi dolaze i dive se tim svetinjama. Ali eto, kolika je ljubav Božija,
da se u ovom mestu podigne ovakav hram. Siguran sam, kada svi izađemo pred lice Božije, da ćemo biti radosni što je u naše vreme to bio blagoslov. Podignuti jedan hram, siguran sam da svedoči o tim ljudima koji su podigli. Mi se sećamo Nemanjića, sećamo se ko je izgradio Gradac, ko je izgradio Pavlicu Sopoćane i govorimo o njima. Tako će se i o svima vama govoriti, a najviše će govoriti vaša deca, zato što ste vi ti koji gradite ovaj hram. Neka ova godina bude godina milosti Božije. Svaka godina je milost Božija. Jer kada god ustanemo, kada hodimo ovom zemljom, Bog misli na nas. Dao nam je još jednu šansu da postanemo bolji hrišćani. Ja se nadam i molim da, da svi mi ovde zajedno budemo bolji hrišćani, da se ovde u našoj opštini, da se ovde u našoj Raški, da se živi ime Božije i da zajedno svi uzrastamo u meru Hristovog rasta. Neka bude blagosloveno i neka nas Sveti Prokopije ukrepi i utvrdi da idemo putem Hristovim. Jer kada idemo putem Hristovim, sigurno nećemo pogrešiti. Neka bude svima blagosloveno novo leto, vašem svešteniku neka da Bog snage da završi ovo bogugodno delo, a svi zajedno da dolazimo ovde u ovaj hram, da uzrastamo i što je najbitnije, kako kažu sve molitve, da imamo ljubavi, a Bog će imati milosti za nas. Amin. Hvala ovde na ovim divnim rečima. Drage braće i sestre, da vam bude srećna i blagoslovena nova godina. Nemojte da žurite, pridite sada da vas ovu stranku pokropi ovde svetom vodom. Cerivajte ikone, kupite sveće, poslužite se ispred, spremili smo posluženje, imamo vruću, imamo kolače koje su spremile ove naše divne domaćice. Hvala Gospodu Bogu, bit će i vatromen, nemojte da žurite, da možemo ovdje da se malo radujemo kod ovog našeg novog hrama, da posvetimo neko vreme i Bogu, jer zaista ova nova godina koju mi zovemo srpskom novom godinom jeste i liturgijski nova godina, zato što mi po ovom kalendaru slavimo sve praznike i služimo sve liturgije, tako da uđemo u ovu godinu ovako crkveno, blagosloveno i da tako cele godine služimo sve te liturgije u blagoslovu i ljubavi Duha Svetoga. Amin.